Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Između ostaloga, subhanallah nadim, jeste takozvano, braćo moja draga, lijeno obavljanje Allahovih obaveza koje su nam naređene. Pogledajte ovo. Ovo nije obaveza. Pogledajte predavanje. Wallahi, da su ljudi ostali u iščitavanju Allahove knjige, razumljivo je. Da su ostali u iščitavanju haditha Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, razumljivo je. Da su ostali u gledanju boljeg predavanja nego ovoga, razumljivo je. Učenijeg čovjeka od mene, razumljivo je. Ali sigurno nisu ostali zbog toga. Mnoge od njih je zavela njegova žena, mnoge od njih je zavela topla soba i prijatna večera, ili televizijska utakmica, ili film, ili serija. Ili mrsko. Nema veće bolesti, što kaže naš narod. Kako kaže za mrsko? Teža je ljenost nego bolest. Teža je, kaže, ljenost nego bolest. Mrsko mu doć da ne mora poslušati ders, da pročita pola stranice Allahove knjige. A ja znam da on ne zna. Ja znam da ne zna. Mrsko mu doć, teško mu doć, ne da mu Allah jer nije zaslužio to. Jok, ništa drugo. Može on govoriti, ja neću doći zbog tebe Muhidine, ili zbog onoga koji se nalazi na dersu. Možeš tražiti razloga da se opravdaš kod sebe. Kako se opravdati kod Allaha za mađelbala? Kako? Misliš da nećeš biti pitan blagodati koji si imao? Za svaku blagodat čovjek će biti pitan koji imao. Svaka blagodat. Blagodat traženja znanja i da bude neko koji je nešto učenio od grupe je blagodat. I svako će za tu blagodat biti pitan. Jesi li iskoristio? Jesi se obogatio? Wallahi, braćo, ja sam u sulu fiqh jedan radio 2 puta sa jednim od šehova. 2 puta sam ga radio. A sam ga radio sa njim i 3. put. Jedno djelo, radio sam 2 puta. Iščitat ga pred njim. 2 puta. Čovjek bi rekao, baš dosadno više. Jednom haj priđeš, neću više. Ne. Znate što on kaže? Možda kaže, misle mnogi, da ako pređemo jedan puta, da nećemo ništa novo naučiti. Ne, jok. Uvijek, kaže, dođe nova riječ. Uvijek dođe nešto se naveže, što niste čuli prošli puta. Uvijek. Tako Allah dadne. Tako se širi šerijatsko znanje. I nikad u traženju znanja neće onaj koji traži, koji je predat Allah, osjetiti dosadu. Nikada.